Ćao svima. Dobrodošli u naš novi vlog. Danas je... Ne znam što je danas i ne znam koliko će trajati ovaj vlog, da li će biti jednodnevan, dvodnevan ili nedjelju dana vlog, to je nedjeljni vlog, tako da... Danas je subota, petak, subota? Subota. Subota. I mi idemo na slikanje. Tako je. I Marina je prelepa. I Marina je našminkana, ima puder, pošto Marina zamislite da Marina ima puder, posledno 7 mjeseci, 8. Ajde, kaži što ćeš obući na slikanje. E, čekaj. Ovu haljinicu. I vjerovatno ću da se smrznem. I ovo. I vjerovatno ću duksta i farke, vidjet ću kao haljinica je glavna. A ja ću obući rolku, ne ovu, nego drugu, sivu, sako i farke. A za drugu slikanje stvar, ne znam, možda crni duks i crnu trenerku ili crni duks i Nike duks, oni sivi, tako da ću vidjeti. Crnu trenericu i Nike duks. Šta god. Tako da eto, odlučili smo da vas malo uvedemo u naše slikanje, iako smo se već uveli u naše slikanje onda u nekom vlogu. Da, i vreme je da krenemo da izbacimo malo češće vlogove, pošto stvarno jako puno vas traži, a naši dani nisu toliko zanimljivi i zato nema vlogova. Da, i hvala vam puno na nenormalnoj podršci na onom prenku što sam prenkao Marinu. Mi ćemo mu se osvetiti. Tako da ono, ne znam što bi još rekao, sem da vidimo da danas nije toliko hladno na polju, ali je neka vlaga u vazduhu. To Marina vidjela kroz prozor. Bila sam napolje, ja sam jutros u 7:30 išla u radnju i htjela sam da poludim. Što? Jer je moj brat sinoć popio 4 kafe i sve što ja sakrijem on nađe. I u 7:30 sam išla u radnju i to me baš iznerviralo, ali nešto sam se probudila raspoložena, iako nisam spavala sinoć. Što je sinoć. Čudno da se Marina probudi raspoložena. I vidimo da napravo nije hladno i nadamo se da slikanje neće trajati dugo, s obzirom da ću ja biti u haljinici bez čarapa, bez ičega. Da, uglavnom kad god snimamo video ovako kao što vidite sad sad talku, ja sad normalno stojim. Znači ja moram u kolima, ja sam bukvalno sve vrijeme ovako. Bukvalno, ne znam, snimit ćemo. Kolina su mi ovako. I da. Sutra nam stiže novi krevet, mi ga jedva čekamo, crni, lijepo će se uklapati u sobu i treba da nam stigne drugo ogledalo za, to je taj deo ormara. Jako je teško kad snimamo zajedno jer dosta puta se njemu snima kad meni nije dan. I to je uglavnom skoro uvek. Ne, a redko, više se meni snima nego njemu, jer ja sam na primjer u fazonu kad krenemo da snimamo, ja bi snimila 5 videa jedan dan pa da smo onda mirni par dana dok on bi zato jedan, dva uhvati, dnevno. Ona uvek uhvati loš moment kad se meni ne snima. Bukvalno, uvek. Tako da ono. I, ali da kondaš da izbacuješ sama videa i na svom kanalu moraš naučiš da edituješ. A pa ti ćeš, plaćat ću ti. Plaći 10% moje zarade. Za što, za editovanje? Što ste imi 2 sata ispred ovoga? Pa što smo se dogovorili kada dođemo do određenog broja pratioca, da ćemo otvoriti zasebne Instagram profile i zasebne YouTube kanale. I mi jedva čekamo to. Kako si bezobrazan? Ja bezobrazan, si ti sad rekla, jedva čekam da snimam sama. I mi smo krenuli za grad, idemo na slikanje. Ja sam kao što vidite lepa, a vi Marina, da ću još lepši. Marina kao što vidite, možda lupa što ti si najlepši od Marina cijelo. Žensko uvijek treba da bude lepša od muške osobe, zar ne? Ali ti si lepši. Je li neko napisao na TikTok videu zašto uvijek svaki lep muškarac nađe gaborku za devojku? Ja usreću se, ali ti sigurno nisi gaborka. Šalim se. Mi smo prelepi, mi smo najlepši par na svijetu. Bukvalno, ja sad izvan kao Relje Popović, ali nema veze. Ja sigurno ne kao Nikolija. Tako da eto, sad idemo do Dunavskog parka, tamo ćemo se prvo slikati, onda idemo baš da to tvrđe u neke one uličice, to je Petrovaradin. Da. Šta god. I onda ćemo vidjeti poslije gdje ćemo i to. Tako da ono... Vidio ušto je strana na sred puta. Ja se danas osjećam jako lijepo jer inače stvarno se nikad ne šminkam. Sada sam full sređena i danas sam se našminkala i jako se osjećam lijepo.
jako sam raspoložena i nervira me kad sam ja full raspoložena, Vidak baš i nije toliko. Da, imamo jako velik problem s tim, jer je uvijek obrnuto. Kad da. Se je raspoložena, ona nije toliko jebem. I sad on je toliko raspoložen i sad mene to jako nervira, a na mene jako utiče njegovo raspoloženje i jako se bojim da se moje ne pokvari, jer moje raspoloženje ako se pokvari... O, tu smo svi u... Teško se popravi, ja sam onda ceo dan raspoložena i osjećam se jako lijepo danas i imam previše samopouzdanja. To je to, to je to. I to se isto ne dešava često. Tako da, eto, javit ćemo vam se vjerovatno sa slikanja. Stigli smo u grad malo ranije. Ja nosim štikle, čekamo Anju da dođe, devojku koja nas slika. Jeste vidjeli u prošlom vlogu sigurno. To jest ne prošlom nego onom kad smo se slikali. Koji to je bio vlog? Onda kad smo stavljali ne tapete nego onaj... Zije. Sada se raspozit, da. Da. Inače, Novi Sad je prepun ljudi. Ima toliko da su svi jedni na drugima. Ovo nije realno. I Vidak opet ne želi da priča u vlogu i opet ja pričam. Zato smo Marina se sad oslobodili i sad ona može da preuzme sve ovo, da ne moram više ja, sve sam. Tako, ne, ja volim kad zajedno. Tako da, eto, čekamo Anju, slikamo se. Možda posle prošetamo nas dvoje sami po novom, po centru, zato što je jako lijepo, ali vidjet ćemo. Zavisi kad završimo i kako tada bude vrijeme. Nadam se će ostati ovako prelepo. Hey, yo, peoples! Završili smo. Znam da volite tako da se vedem, tako da hello, peoplesi. Završili smo slikanje, trajalo neka 2 sata. Ja sam oduševljena slikama. Mislim, vidjet ću sad kad ona to pošalje, pošto meni se to svidi, pa mi se ne sviđa, pa mi se svidi. Tako da za sada mi se jako sviđaju slike. Stvarno, prvi put da sam onako... A tokom slikanja da je oduševljen? Da, da sam baš bila oduševljena i baš sam bila opuštena i baš mi se svidjelo i mjesto gdje smo se slikali i kako smo bili obučeni, imali smo i balone. Ali su, let's go! Odleteli! Tj. Poklonili smo neko vanzemaljca, tako da lajkujte za vanzemaljca. To ne bude posle Vidak vozi bez pojasa, ovo ono kršen zakon. Slikali smo se za nešto što ćete uskoro saznati šta. Jer smo dobili, da kažem, ponudu jednu. I mislim da su i za to slike ispale okej. Sada trebalo bi, ako neko ko iz Novog Sada zna neki lijep hotel ili apartman gdje su sobe jako lijepe, neka nam piše. Trebali bi neke fotke tu da odradimo, onako baš da su sobe vrhunske. I eto, Vidak sad ide na još jedan razgovor za posao. E, ne da vozi, mogu da budem vozač Formule 1, brate. Znači... Ja možeš Vidak ide na još jedan razgovor za posao, bolja varijanta nego što je išao pre nedelju dana. Da. Ja bi u ponedeljak, mene su zvali danas da dođem na razgovor, eto da ne kažete kako ja ništa ne radim. Kako je Marinković neradnik? Znači nemojte da sam čuo to više, bre, alo? Zvali su me danas, ali smo bili ovde, to jest na slikanju. Pa stoji da u ponedeljak odem, jako bih voljela da na tom mjestu počnem da radim, zato što nije ništa teško, nije ništa komplikovano, jer sam ja neko ko do sad nije radio puno poslova. I zbog nekih zdravstvenih problema ja ne bi smjela da radim nešto jako teško i jako naporno. Da mi ne pišete da sam razmažena. I tako da ja bi jako voljela da Vidak dobije ovaj posao, da se ja u ponedeljak zaposlim. Da i... može da ide u DM svaki dan. Ne, znam da, ja da je to. Da mogu Vidaku da kupim Sony peticu, pošto mu je to jako velika želja i jako bi voljela da... Da uspijem da mu to kupim u što skorijem vremenskom periodu, a on skuplja za auto. Eto, ja skupljam za Sony i za more. Vidak skuplja za auto i samo molim Boga da sve bude okej okay, i da počnemo oboje da radimo. I eto. Jesi uključio svetlo? Jesam. Vidak inače zaboravlja stalno da uključi svetlo. Ja svaki put kažem jesi uključio svetlo i on uključi i kaže jesam. A kad uključi stvarno svetlo, pa ga ja pitam jesi uključio svetlo, on se naljuti. A stvarno,
Opa! Kako glupača. U 80% slučajeva zaboravi da uključi svetlo, a u tih 20 kada ga uključi je haos, ako ja pitam. I eto, Vidak ide za nekih pola sata na taj razgovor. Nadam se da kad završi će dan biti i dalje lep, da možemo da prošetamo. I eto ga. Jako mi se sviđa ovako kad sam malo našminkana i sređena. Sad ne već malo mi smeta šminka, već jedno 2-3 sata imam na licu. Ne znam da li smijem da idem levo ili ne, ali ja ću otići levo, iako ne znam da li smijem da idem. Malo pre je bilo pitanje da li smijem da pravim polukružno i nisam znao odgovor na to, ali ja sam napravio. Da, ja rekao, smiješ ti da napraviš polukružno, kažem, mislim da ne smijem, ali nema veze, napravit ću. A policija na nekih, pa 100 metara možda od nas. Tako da, sve je bilo okej. Da, baš smo obavljali neke bitne razgovore. I Marinković je shvatio sa mnom šta treba, šta ne treba raditi. Tako da se nadamo da će uspeti naši planovi. Mislim, ako, vidite, ako mi budemo bili konstantni sa našim planovima i ako budemo stvarno verovali u to i bla bla bla, znate već o čemu pričam, onda to sigurno mora da uspe. Što ne bi uspelo, realno. Tako je. Zar ne? Mi ćemo ove godine otići na more, kupit ćemo auto, tako da će to biti. I preselit ćemo se. Pa, nadam se. Zato što stvarno, znate svi kako je došla ova korona, jako je teško naći posao, ljudi dobijaju otkaze. I nas dvoje smo jako dugo tražili posao i znate da smo trenutno kod mojih roditelja, nismo mogli više da živimo sami. I... Ali jednom ćemo mi ispričati bukvalno celu priču u vezi toga, jer nije to nešto kao odjednom je, znaš, ovo ono, nego je stvarno, ono, moralo je tako da bude. I stvarno se nadam da će sad biti sve okej, da ćemo se zaposliti, da će sve krenuti na bolje i da će više ova korona proći, da će sve ovo da stane. Jer je realno, da ne kažem, usrala sve. Da. Mi smo... imali smo jako velike planove za ovu godinu koji su i dalje na čekanju i ne mogu da se ostvare zbog svega toga. I samo molimo Boga da sve ovo prođe i da se sve to desi. Da, bukvalno. I ovo je možda najduži deo u svim vlogovima ikad koliko sad pričamo. Dan 2. Stiže krevet. Još malo. Ja idem po njega brzo, a Marija će da me čeka kući. Tako? Marija će da spremi sve ostalo za da krevet može stigne. Yes. Da izbacimo ovaj stari, to je da mi tata da pomogne da ga izbacim. Bye bye, bye bye. I... Ja da čekam da stigne. Inače, mi smo taj krevet koristili, to je naš krevet. Da, mi smo ga kupili pre tipa godinu i pol dana. Da, kad smo živjeli kod mojih, jer sam ja bio na... Kad nisam bio s njom, spala sam na nekom krevetu u kontate koji... Da izvinite, nešto mu bilo sjebano, pa nije mogo da se razvuče. I onda smo ne tako spali na tom, to je ovako prostora bilo, za mene i nju. I onda smo bili u fazonu, moramo kupimo krevet. I mi smo otišli i kupili krevet, tako da... I to je... Naći krevet ikad. I bila je prva stvar koju smo mi, velika stvar koju smo mi kupili. Tako da stiže nam krevet, malo ćemo srediti sobu, odnosno ja sam sve danas brisala pršinu, obrisala pod. And we are happy about it. Dok Vidaka nema, ja ću vjerovatno i ormar da sredim. Sad, moj deo ormara je sređen, ali Vidakov nije. Vidak sutra kreće da radi. Yep. U 7 ujutru. Yep. A ja sutra idem na razgovor za posao. Da. Odnosno sad vi ćete ovo videti. Ko zna kad. Da. I ja sam tako srećan što ću raditi ovaj posao zato što je dobar. I sve je super u vezi njega. I na 5 minuta od kuće, bukvalno 5 minuta peške od kuće. Zato što, vi koji znate, ja trenutno smo u Futogu i ovaj posao koji ću sad raditi je 10 sati. A uglavnom, da radim posao bilo gde drugi, opet bi mi odlazilo 10 sati, ja ću ovdje biti plaćen za 10 sati, dok ću negdje drugi biti plaćen samo za 8. I nema drugu smenu, radi od 7 do 5, ono to je super, posle dođe kuće u 5.15, tako ne ostaje preko vremenu. Kad imam pauzu, ja kažem, ženo! Spremaj ručak, stižem. Tako? Tako. O, ako ne radi. Ali s obzirom da ide sutra na razgovor... Ja se nadam da ću ja početi da radim jer mi se ovaj posao jako sviđa. Zato što nije neko cimanje previše, a naša mala pahuljica. Naša mala pahuljica.
Tako da, htjeli smo da se obavestimo u vezi toga. Ja sam se ugojila 3 kile, sigurno. Ovdje završamo vlog. Vidite po mojim obrazima, dobila sam obraze. I svi mi kažu, jao, konačno si rumena, meni se to ne dopada, glava mi je lopta. Inače, on ima 48 kila, maks. Ja sam niska. Šta je ovo? Šta je ovo? Samo pogledajte, vidite ovdje kako uhvatim, znači ima lufta za dva prsta. A gledajte ovdje, ovdje lagano mogu da uhvatim skroz. A mi je glava okrugla, ako neko zna dobre rulere za lice. Da se maziram, pošto sam čula da imaju dobru demu video koja mama je kupila, ali ja nisam našla nigde. Tako da... U današnjem svijetu doći ću ja ili neko nebitno i ovako ćemo da predstavimo na jednu govnu na tanjiru i rećemo ljudi, žene, ovo je za vas, za rast kose, za savršen lice i svi će biti, kad će biti na popustu? Da, s obzirom da ja šta god čujem za kosu ili lice ja kupujem, posebno za kosu, imam jedno, ne znam koliko preparata za kosu. Aha, nije na ovoj polici, nego je na ovoj ispod. I tu je sve za kosu. Ima nije sve, imaju kupatilo. 4, 6, 8, 10, 12 stvari za kosu. I u kupatilu imamo još jedno 3, tako da 15 stvari za kosu. Znate šta ja imam? Šampun. Koji koristiš i za tijelo. Da, i imam vodu. Tako da, pipel si moji, teško je. Vidimo se kasnije. I naš krevet je stigao. Ej, opet, sada, mislim, stvarno snimaš ovu neurednost. Znaš da ne mogu da verujem. Inače, to je kao ugaona, ali nismo... Snimit ćemo mi sutra ujutro, izvini. Da, nismo snimili dok nije bilo namješteno. Inače, prelepo se uklopilo. Da, i da, od prve plate, zaboravio sam šta ćemo sve uraditi, zašto sam rekao jako puno stvari. Ne, ja da kažem, od prve plate... Kupit ćemo posteljinu i onda sve da bude, pošto sad vidite da je malo to. Da, belu posteljinu, novu tapetu i bele zidove. To su prve stvari i vrata ćemo ofarbati u belom. To su prve stvari koje ćemo uraditi. Vrata kao nisu sigurni. I to ćemo sve uraditi, poskidat ćemo ovo sve što je na vratima. I jedva čekamo, bukvalno, evo ga. Tako da to je to. Ljudi, upravo sam se vratio iz izlaska. Sa posla. Bravo, sa posla, da. Ne znam da se vidi po meni. Ne znam što sam ovako rumen. Isi tako rumen i bez svjetla? Pa ne toliko. Da, kamera upreveličaju uglavnom. Sviđa mi se posao. Radio je 10 sati, bukvalno je sad stigao. Evo, nismo stigli da odjavimo vlog juče. Tu je krevet. Ga nisam ja skupila, pošto sam ceo dan ležala. Jedva čekam da promijenim ove tapete tu. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog vloga, ako vam se svidio. Mi se nadamo da ste uživali, da. I uglavnom, ako vam se svidio, lajkujte, subscribeujte, u opisu ovog videa imate linkove našeg TikTok, Instagram profila, tako da nas zapratite tamo. To bi bilo to. Ćao! Ćao.